Izuzetno mi je zadovoljstvo što sam danas u Pirotu pred ovim udruženjem boraca rata 99. godine. Danas smo ovde da objasnimo i da kažemo udruženju i građanstvu Pirota dokle je stigla presuda iz Strasbura. Vi ste svi informisani ono što su sredstva informisanja, televizija i pisani mediji objavili, da je revizija Republike Srbije koja je izjavljena protiv presude prvostepene odbijena, da je usvojena žalba i da je trenutno čeka se veliko veće sudu u Strasburu, a to je veće od 17 sudija, da proveri ponovo našu prvostepenu presudu. Ja kao advokat i moj tim smo sigurni u pobedu u ovom predmetu, u ovom sporu. Sigurno ćemo, bit će potvrđena prvostepena presuda, bit će pravosnažna i onda je u roku 6 meseci vlada Republike Srbije je dužna da isplati, da zaključi sporazum, isplati ratne dnevnice. Način na koji će biti isplata ratnih dnevnica, mi smo spremni da budemo partneri Republike Srbije, znači naše države u ovom postupku i da zajedničkim snagama nađemo i izađemo iz ove situacije. Mi smo svesni da država ne posjeduje toliki novac da plati, jer početna suma, ono što je vlada Republike Srbije 2008. godine isplatila borcima Kuršumskog kraja, znači Topličkog okruga, a to je iznos oko 200.000 dinara. Radi se o velikom broju udruženja u Srbiji, boraca, jer presuda je takva prvostepena koja kaže svi učesnici rata 1999. godine imaju pravo na isplatu ratnih dnevnica. Ako tako ostane, a ja sam siguran će tako ostati presuda, vlada Republike Srbije je dužna da svim borcima, to je naša polazna osnova. Mi smo spremni, kako sam malo prije rekao, da želimo da budemo partneri vlade Republike Srbije i da ovaj posao koji smo započeli privedemo kraju i da iz ovog spora izađu zadovoljna i vlada Republike Srbije, a i borci. Na koji način? Mi u ovom postupku nudimo i rešenje. Mi ne tražimo novac. Novac nam nije osnovna stvar. Mi tražimo način kako da ovi ljudi koji su bili učesnici rata ne budu diskriminisani, budu dostojni, jer oni su ono što je najvažnije, svoj život dali ovoj državi, neki od njih su i ranjeni, neki su došli živi i zdravi, vratili se, što svi to želimo, ali ono što najvrednije imaju, založili su za ovu državu. I država mora da vodi računa o njima i država hoće da vodi računa o njima. Naš predlog i plan je da li će biti novac plaćen u celini, da li će biti novac plaćen na ratama, da li ćemo prihvatiti obveznice, kako je vlada Republike Srbije rešila problem sa starom deviznom štednjom, tako možemo i ovdje. Neki od njih imaju problem oko dokupe staža, neki od njih nemaju posao, neki od njih nemaju rešeno stambeno pitanje, neki od njih žele da uvezu neku mašinu, se ne plati porez, neki od njih, pogotovo što se tiče Niša, duguju velika novčana sredstva za utrošenu električnu energiju. Želimo da prebijemo neke obveze. Mi imamo rešenje. Mi želimo taj socijalnu tu kartu da rešimo ovaj, da kažemo, problem. Za nas ovo nije problem. Za nas je ovaj izazov koji moramo svi, znači ja sa mojim pravnim timom, normalno želimo da formiramo socijalno-ekonomski tim sa stručnim ljudima koji će izaći pred vladom i ponuditi rešenje ovog problema. Mi ovde nudimo i rešenje problema. Očekujemo poziv iz vlade, da li posle pravosnažnosti presude ili pre, to je na njih, da oni odluče, ali posle pravosnažnosti presude, znači vlada je dužna u roku od 6 meseci da ono, da zaključi sporazum, da ćemo mi svesrdno pomoći i nećemo uticati nikakvim našim činjenjem, nečinjenjem da to sporazuma ne dođe, a vlada je dužna posle 6 meseci predsednik naše vlade Slavoljub Carić da obavesti savet ministra Evrope da je s nama zaključio sporazum. Ozvučenja sporazuma zaviće napredovanje naše države prema Evropi. Ja smatram da država neće ništa učiniti loše kako ne bi naš put u Evropi neko ometao. Mi želimo rešenje ovog spora i rešimo. Iz ovog spora neće biti niko ni pobeđen ni poražen. Mi ćemo svi zajedno izaći kao pobednici i vlada Republike Srbije i mi kao predstavnici boraca. Dajte konkretnu informaciju, rezervisti kojih okruga, koliko ih otprilike ima, ko je ispunjala uslove i koliko bi mogao dobiti? Ovako, po presudi, ali kratko molim, po presudi pravosnažnoj, koja kaže svi učesnici rata imaju pravo na isplatu ratnih dnevnica, svi. Ne kaže se oni koji su tužili, oni koji nisu tužili. Broj, o broju ne mogu da govorim, niti znam. Udruženja postoje po celoj Srbiji i svi oni rade svoj posao, organizuju se i bit će
onog momenta kada nas Vlada Republike Srbije pozove, spremni da pregovaraju zajedno sa mnom, sa mojim pravnim timom i sa timom koji ćemo formirati pregovaračkim. Zastupate koliko? Trenutno za sada ima 30-40 hiljada, ali ono što imamo konkretno Niš je 8,5 hiljada ljudi. Koji okruzi? Kompletna Republika Srbije. Znači, nisu više okruzi bitni, znači kompletna. Što bi se reklo, od Preševa do Subotice.